Hvala Gospodu, jer On je svet i želi da njegov narod bude svet. A šta to znači? Danas ćemo da prođemo kroz, ako Bog po milosti svoje da, od 11. glave do 15. glave treće knjige Mojsijeve, koji odlomak zapravo govori o čistoći. Čistoći onoga šta čovjek treba da jede, a što čistoći što se tiče njegovog tijela, čistoći gdje treba i kako treba da stanuje, u čemu da treba da stanuje i jednostavno čistoći u potpunosti celokupnog života koji čovjek živi. Pogledat ćemo sada odlomke iz ovih glava. Očigledno odlomak od 11. glave do 15. glave je prilično veliki, ima dosta stihova, ali pogledat ćemo delove iz tih glava koji su ključni za ono što želimo da naglasimo u ovoj propovedi. Tako da, hajde da otvorimo treću knjigu Mojsijevu ili Levitsku knjigu, 11. glavu. Interesantno da u Starom Zavetu se oko 130 puta pominje nečisto ili čisto. I polovinu od toga, od tog broja zapravo se nalazi u ovoj Levitskoj knjizi koja je relativno mala knjiga u odnosu na ostatak Starog Zaveta. I očigledno da Gospod sada kada razgovara sa svojim slugom Mojsijem i Aronom kao onima koji žele, to jest koji jesu na neki način posrednici između Boga i naroda koji sada prenose ta uputstva Božja na narod, jednostavno Gospod govori. I Gospodu je stalo da njegov narod bude čist. Da njegov narod bude odvojen od naroda koji ga okružuju. Koji će ih tek okruživati u obećanoj zemlji, Hananskoj zemlji, jer sada se još uvijek nalaze u pustinji. Sinajskoj pustinji, gdje tabore i gdje su sada, u prošlim poglavljima smo vidjeli da je hram, nego šator sastanka je izgrađen, uspostavljeno je sveštenstvo. Prošli put smo vidjeli da je bilo uspostavljeno sveštenstvo koje je bilo pomazano da čini dela, to jest da prinose žrtve i da budu na svome mestu. I vidjeli smo također Božju svetost i Božju pravednost koja se odmah očitovala time što je Bog uklonio prve Aronove sinove, Avdiju i Avihua, koji su bili neposlušni, to jest nemarno su pristupili službi i doneli neku tuđu vatru koja nije bila određena od Gospoda. I Gospod u svojoj svetosti ne toleriše greh. Greh uvijek mora biti kažnjen zato što donosi prljavštinu. Neposlušnost prema Bogu donosi prljavštinu. Svako ko želi da bude posvećen Bogu nikada neće dozvoliti da njegov život bude prljav, da njegov život bude nemoralan, da njegov život bude uprljan različitim praksama ovoga sveta. Svako ko se posvećuje Bogu, čistit će svoj život od greha i odricat će se greha koji tako lako može da uđe u naš život. I zbog toga centralna misao ovih stihova, ovih glava, jeste zapisana u 11. poglavlju, u 44. do 45. stiha, gdje kaže: Ja sam Gospod, vaš Bog. Osveštajte se i budite sveti, jer sam ja svet. Nemojte da vas neko od stvorenja koje gmižu po tlu učini nečistima. Ja sam Gospod koji vas je izveo iz Egipta da bude vaš Bog. Zato budite sveti, jer sam ja svet. Budite sveti, jer sam ja svet. Ja, vaš Bog koji sam vas izveo iz ropstva, koji sam vas izveo da budete svoj narod, da budete slobodan narod, da budete narod preko kojeg ću se ja objavljivati drugim narodima. Ako vi ne budete sveti,
Ja neću moći da pokažem svoju prirodu takva kakva jeste. Koliko je sveta, koliko je pravedna, koliko je puna ljubavi, koliko je puna milosti. Čuli smo nekada gde su ljudi rekli, ma ovaj tvoj sin je pljunuti ti, govoreći za oca. Isti kao ti. To njegovo ponašanje, njegovi maniri, njegove osobine, njegov lik, sve ukazuje na tebe. Koliko Bog želi da zapravo budemo poput njega. Da maniri Boži budu naši, da njegove osobine budu naše, da njegova svetost bude naša, da ono što on živi, kakav je on, da mi to reflektujemo u svome životu. Bog je želeo to da postigne preko izraelskog naroda. Međutim, znamo šta nam istorija govori i koliko to nije bilo moguće bez obnove, bez novog rođenja koje treba da se desi u čoveku da bi mogli da počnemo da odražavamo lik Isusa Hrista, lik Boži kroz naše živote. Pa hajde da pogledamo u ove tekstove što su pred nama. Čitam od 1. do 3. stiha te 11. glave 3. knjige Mojsijeve. Gospod reče Mojsiju i Aronu i kažite Izraelcima, od svih životinja koje žive na zemlji ove smete da jedete. Smete da jedete svaku životinju koja ima potpuno razdvojene papke i preživa. Ovo su bila dva uslova koje su bila potrebna da bi se jedna životinja smatrala ceremonijalno čistom. Ovo su bile životinje koje su bili biljojedi. I ono što je bilo važno, preživanje, znamo šta je preživanje. Znači, kad krava pojede seno, ona ga pojede i to seno se složi u jedan deo stomaka. Znamo da preživari imaju dva stomaka ili dve komore stomaka. Davno sam bio u školi pa sam zaboravio biologiju. Ali ono što se dešava, posle izvesnog vremena, krava povrati tu hranu u svoja usta i ona je preživa. Ona je ponovo mulja u svojim ustima i onda ponovo proguta i ta hrana tada ide u drugi deo stomaka, želuca. Šta nam ovo, na šta nas ovo asocira? Da bi se hrana što bolje sprovela, to jest iskoristila, ovo je potrebno da se dešava kod preživara. Ako konzumiramo reč Božju, žvaćemo je, osetimo taj ukus, nije dovoljno samo jedan put pročitati Sveto pismo, samo jedan put se baviti sa njime, nego je potrebno stalno da kažem, preživamo. Da ga stalno doživljavamo, da ga stalno konzumiramo, da prebivamo u njemu. Jer ako ne prebivamo u reči Božjoj, nećemo imati snage da živimo reč Božju. Hrana je esencijalna za život čoveka, za njegovo telo. I ako se ne hranimo zdravo, šta se onda dešava? Onda nećemo ni mi biti zdravi. I naše telo neće biti zdravo. Zato imamo onu izreku, jel? Ono što jedeš, to si. I ako jedemo nezdravu hranu, naše telo neće biti zdravo. Drugi uslov je razdvojeni papci. Papci znamo kako izgledaju. Kao dva razdvojena jaka prsta. Šta nam to govori? Da bih rekao, hodanje u toj Božjoj reči i u sili Svetoga Duha. Ako mi znamo samo ovu reč, možemo je znati od ove korice do zadnje korice na pamet i mogu ljudi da nam se dive kako ti, čovječe, 1000 strana možeš da zapamtiš na pamet. Pa ti si genije. Ali ako ta reč nije duhom oživljena u našim srcima, mi nikada nećemo imati snage da je živimo. Znači, hraniti se sa Božjom rečju, ali također hodati u toj reči.
To je ono što je karakteristika jednog hrišćanskog života. Danas se mnogi ljudi nazivaju hrišćanima, međutim, niti se hrane Božjom rečju, Svetim pismom, niti hodaju u toj reči. Gospod je naredio svome narodu da one životinje koje imaju ova dva uslova, da budu njihova hrana. I onda nabraja da, na primjer, kamila preživa, ali nema papke. Zec preživa, ali nema papke. Svinja ima papke, ali ne preživa. I zbog toga ove životinje ne dolaze u obzir da bi se koristile u ishrani. Zatim ide na 11. glavi 9. stih, kaže: od svih stvorenja koje žive u morima i tekućim vodama smete da jedete one koje imaju peraja i krljušti. I opet dva uslova. Peraja koja daju snagu ribi da ide, da se kreće kroz vodu, ali također i daju pravac gdje će da se kreće. S druge strane, moraju imati krljušti. Krljušti su, kad ulovimo šarana, onda vidimo kako su krljušti prilično jake i tvrde. Trebamo biti tvrdi to jest da imamo jednu barijeru između ovoga sveta, sistema ovoga sveta i onoga što mi živimo. Znamo da svet, sistem ovoga sveta, greh itekako utiče na nas. I ako smo mekušci, ako smo beskičmenjaci, ako jednostavno dozvoljavamo da uticaj ovoga sveta ulazi u naš život, onda se gubi ta identifikacija da smo sveti pred Bogom i da smo mu ugodni. U 11. glavi 11. stih kaže: ne jedite njihovo meso i njihove crkotine, neka su vam odvratne. Čak i životinje koje su bile čiste, ali kada crknu, kada uginu, njihova crkotina je nečista i Jevreji nisu smeli da ih diraju, podižu i tako dalje. Pravilo za stvorenja koje lete: neka su vam ove ptice odvratne i ne jedite ih jer su odvratne. Orao, orlušilna, crni strvinar, lunja, sve vrste sokola, sve vrste gavrana, noj, buljina, galeb, sve vrste kopca, ćuk, gnjurac, ušara i tako dalje. Sve one koje su nabrojane i na kraju kaže slepi miš. Slepi miš nije ptica, ali je leteće stvorenje. Sve ove ptice koje su nabrojane kao i slepi miš jesu stvorenja koja su jela ili crkotine ili meso, znači uglavnom grabljivice, koje su svojim jelom bile nečiste same po sebi zbog toga što su jele krv, a u krvi je život, kako ćemo poslije da vidimo Sveto pismo kako nam govori, su smatrane nečistima i zato Gospod kaže: nemojte ni njih konzumirati u svom jelovniku. Pravila za insekte. Od 11. glava 20. stih do 22. Neka su vam odvratni svi krilati insekti koji hodaju na četiri noge. Ali ima krilatih stvorenja koje hodaju na četiri noge, a koje smete da jedete. To su ona koja imaju noge sa zglobovima za skakanje po tlu. Od njih smete da jedete sve vrste skakavaca, cvrčaka, zrikavaca i popaca. Šta je ono što je interesantno za insekte? Oni skaču, to jest nisu stalno na zemlji. Jesu na zemlji, ali se odvajaju od zemlje. Zar nije tako hrišćanski život? Mi jesmo na zemlji, ali odskačemo od zemlje. Ne pripadamo zemlji. Ne pripadamo ovome svetu. Iako smo u telu, iako živimo u ovome svetu, ali principi po kojima treba da živimo ne pripadaju ovoj zemlji. I čitamo da, na primjer, Jovan Krstitelj je jeo skakavce u pustinji. To mu je bila hrana. Kaže Jovanova odeća, Matej 3:4, Jovanova odeća bila je od kamilje dlake, a oko bokova je nosio kožni pojas. Hrana su mu bili skakavci i divlji med. Ovo
ova praksa da čista hrana bude nešto što je stalno na jelovniku u izraelskom narodu, ovo je bio početak gdje se to počelo ukorenjivati i ukorenjivati i ukorenjivati. Također vidimo da je Gospod naredio da ako neka životinja uginje, ne sme se dirati, ali ko dotakne njenu crkotinu, kaže, bit će nečist do večeri. Ko pojede deo crkotine, neka opere svoju odjeću i bit će nečist do večeri. Ko dodirne crkotinu, neka opere svoju odjeću i bit će nečist do večeri. Ne kaljajte se nijednom od ovih stvorenja. Ne činite sami sebe nečistima preko njih. Ne činite sami sebe nečistima. Moramo paziti kako živimo. Jer ako smo nemarni u svome životu, postajemo nečisti za Boga. Neupotrebljivi za Boga. I možemo da vidimo u svemu ovome jedno univerzalno pravilo za slučajeve onečišćenja. Doticaj ili kontakt sa crkotinom onečišćuje. Čišćenje se vrši vodom i status nečistog traje do večeri. Večer je bio zapravo početak novog dana u jevrejskoj tradiciji. Dan ne počinje sa jutrom, nego počinje sa večerom. Prvo čovjek spava u tom danu, onda se budi i onda tek kreće da radi. Znači, ove stvari su bile itekako važne za Boga kako bi poučio svoj narod da ono što konzumiraju bude sveto. Ono što je sveto u Božjim očima. Šta je ono što mi konzumiramo u svom životu? Na duhovnom. Šta je na našem duhovnom tanjiru? Šta je ono što je sveto za nas? Šta je ono što dozvoljavamo da hrani naše biće? Jer ono čime se hranimo, za to postajemo revnosni. Zato ponekad kada se nalazimo u krizi, u hrišćanskom hodu, ovako, teško nam je da čitamo, jel? Teško nam je da se molimo. Teško je da dođemo u zajedništvo. Zašto? Zato što smo se nahranili stvarima ovoga sveta i za to imamo snage. A kad počnemo da se hranimo rečju Božjom, onda počinjemo da imamo snagu za Božje stvari, za Božje interese. Ta reč je kao voda koja nas čisti. Puno puta je reč Božja iskorištena, to jest voda je iskorištena kao simbol za vodu. Jer voda je najbolje sredstvo za čišćenje. To je bilo iznenađenje za mene kada sam išao u školu. Mislim da u vodi se 70% stvari rastvara. Toliko se ne rastvara ni u alkoholu, ni u benzinu, nego u vodi. Zato čišćenje vodom u Starome zavetu je bilo nešto što je bilo ceremonijalno zapoveđeno da se čini. A i u prirodi možemo da vidimo da je to istina za fizičku nečistoću. Zato itekako treba da pazimo čime se hranimo. Ponekad izgubimo apetit. To mogu roditelji najbolje da vide kod svoje dece, gdje jednostavno dete neće da jede. Ali što se onda radi? Nekako se zagovara dete ili ponekad mora i na silu da jede. Ali to je dobro za to dete. I u duhovnom smislu bi zaista moglo da se kaže, kao što je rekao jedan francuski advokat 1826. godine kada je napisao knjigu Filozofija ukusa i meditacije transcendentalne gastronomije. Reci mi šta jedeš, a ja ću ti reći ko si. Reci mi šta jedeš i ja ću ti reći ko si. Možda se ne može baš u potpunosti ovo u fizičkom smislu primeniti, ali u duhovnom itekako. Sa čime se hranimo, to smo.
I dolazimo do tog centralnog dela u 11. glavi, 44. glava, do 11. glava od 44. stiha do 46. Ja sam Gospod, vaš Bog. Osveštajte se i budite sveti, jer sam ja svet. Nemojte da vas neko od stvorenja koja gmižu po tlu učini nečestima. Bog je na nebu, Bog je u visini, Bog je tako veličanstven. Bog nas želi podići na svoju razinu i želi da budemo poput njega. Kao što je on svet, kao što je on čist, kao što je on radostan, kao što je on posvećen nama. Bog želi da mi budemo posvećeni njemu. Da odražavamo njegovu sliku. Zašto bi se poganili, zašto bi se onečišćavali sa nečim što gmiže po zemlji? Sa nečim što je puno puta neprijatno i za oko. Ponekad kad vidimo one dlakave gusenice, ne želimo ni da ih dotaknemo, odvratne su nam. A Gospod kaže, nemojte se onečišćavati sa nečim što gmiže po zemlji, što je prljavo. Greh je prljav. Greh donosi žalost. Greh donosi zarubljenost. A Gospod kaže, ja želim da vi budete sveti. Zato što je u svetosti sloboda. Ste nekad slagali u životu. I onda šta se desi? Onda osjećate onu zarubljenost. Šta sam rekao, kad sam rekao, kome sam šta rekao, jer nemam slobodu komunikacije, jer mogu biti uhvaćen u toj laži, jel? I onda se osjećamo skučeni, onda se osjećamo neprijatno, onda jednostavno ne želimo ni da budemo u prisustvu te osobe koju smo slagali. A kada govorimo istinu, onda je sloboda. Onda je otvorenost. Onda nema prepreke u zajedništvu. Božja svetost podrazumeva istinu. Biti u istinu. I Gospod je počeo da podsjeća. Ja sam Gospod koji vas je izveo iz Egipta da bude vaš Bog. Zato budite sveti jer sam ja svet. Oko 60 puta se u Starom Zavetu spominje ova reč. Ja koji sam vas izveo iz Egipta. Iz kuće ropstva. Tamo gde vi više niste imali ni svoj identitet. Tamo gde ste bili porobljeni, gde ste bili vlasništvo Egipćana. Ja sam vas moćnom rukom od te moćne vojske, od tog moćnog faraona izveo da budem vaš Bog. Da vi budete moj narod. Da vi budete sveti poput mene. Da se moj karakter preliva u vas. Kao, znate, onaj zakon spojenih sudova. Ako je neki sud viši, a drugi sud niži, ali ako ih povežete sa cevčicom, šta će se desiti? Preliće se iz onog višeg suda u manji, u niži. I ako su na istoj razini, ako su povezani sa određenom cevčicom, ta tečnost će se vremenom izmešati i bit će ista. Ako smo povezani sa Bogom, njegov karakter će posejati naš karakter. I isijavat ćemo sve više i više njegovu svetost. To je Božja namera za čoveka bila od početka. I zato koren greha, koren ljudskog greha jeste što mi želimo da budemo samostalni, što mi želimo da budemo naši, svoji bogovi, da mi tu cevčicu presečemo. Ne trebaš mi Bože. To je koren greha. Čovjek ne postane grešan kada prvi put slaže ili sagreši nešto. To je samo izraz onoga što je u njemu samome, a to je želja za nezavisnošću. Koliko puta čujemo propagandu? Budi ti sam svoj. I šta će se desiti? Brale, propašćeš. Ali ako si Boži, ako pripadaš Bogu, ako je Bog tvoj Bog koji te izveo iz sistema ovoga sveta, onda je tvoja večnost zagarantovana sa njime. Zato neka realnost nebeskih stvari bude uzvišena u našim očima i da ove zemaljske stvari budu kao ta gusenica koja gmiže po tlu.
Čitamo u 46. glavi 11. poglavlja. To je zakon o životinjama, pticama, svim živim bićima koja se kreću u vodi i svim stvorenjima koji gmižu po tlu. Da biste razlikovali nečisto od čistog. Živa stvorenja koja smeju da se jedu od onih koji ne smeju da se jedu. To je bilo u Starom zavetu kao predslika duhovne stvarnosti koju mi danas treba da živimo u ovome svetu. Mi danas nismo pod tim zakonom da ne smemo da jedemo svinjetinu ili neku drugu divljač koja se ulovi. Jer u Novom zavetu vidimo da Isus proglašava sva jela za čista. U Markovom evanđelju 7. glavi 18. i 19. kaže Isus: Zar i vi ne razumete? Kada je pitao učenike. Zar ne shvatate da ništa što u čoveka ulazi s polja ne može da ga učini nečistim? Zato što mu ne ulazi u srce, nego u trbuh i izbacuje se iz tela. Tako sva jela proglasi čistima. Petar je također imao jedno određeno viđenje kada je ono veliko platno došlo pred njega i gde mu je Gospod zapovedio, u kojem su bile sve vrste životinja, gmizavaca i tako dalje. I glasa neba mu kaže: Ustani Petre, kolji i jedi. To je u Delima apostolskim 9. glavi od 9. to jest od 10. 10. glavi od 9. do 15. stiha. A Petar reče: Nipošto, Gospode. Petar je odrastao u toj kulturi. Šta sme, šta ne sme da se jede. Iako ako pojedaš svinjetinu, ti si gotov pred Bogom, jesi postao nečist. A kaže on: Nipošto, Gospode, nikad nisam jeo ništa pogano ni nečisto. A Gospod mu kaže: Ne zovi poganim ono što je Bog učinio čistim. Šta je Petar video u tom platnu, kaže u 12. stihu. U njoj su bile sve vrste četvoronožaca, gmizavaca i ptica. Pa Petar je jako dobro znao šta znači čisto i nečisto. U 1. Timotejevoj 4. glavi od 3. do 5. stiha kaže Pavle apostol Timoteju, govoreći o lažnim učiteljima, kaže: Oni zabranjuju ženidbu i nameću uzdržavanje od jela koje Bog stvorio da ih sa zahvalnošću jedu oni koji veruju i koji su spoznali istinu. Jer sve što je Bog stvorio dobro je i ne treba odbacivati ništa što se jede sa zahvalnošću, pošto je osveštano Božjom rečju i molitvom. Zato se i molimo pre jela i zahvaljujemo Gospodu što nam je omogućio da imamo jelo na svome stolu i da ga posvetimo sa molitvom. Jer je sve od Boga dano. Neka bi ova poruka što se tiče jela ostala u našim srcima i da razmišljamo svaki dan šta ćemo sebi postaviti kao trpezu, duhovnu trpezu za naš život. Dalje u 12. glavi te treće knjige Mojsijeve govori o propisima za ženu koja se porodila. Ona je trebala da ostane nečista 7 dana ako je rodila muško dete i posle tog dana, 8. dana, je muško dete trebalo da se obreže. I medicina, biologija kaže da tog 8. dana u bebinom telu ima najviše tih tela koja zapravo čine da se krv zgrušava. I da je to najpogodniji zapravo dan za obrezivanje. I posle toga je trebala da ostane kod kuće još 33 dana, znači ukupno 40 dana od porođaja. Ako rodila žensko dete, trebala je da ostane nečista 14 dana, znači duplo od kada je rodila muško dete, i da ostane kod kuće još 60 dana, to jest ukupno 80 dana. Ovo sigurno nije u pitanju nekakva degradacija ženskog bića,
Nego je možda ovo takođe jedan ukaz da je žena stvorena kasnije nego što je bio stvoren muškarac kao Adam u Edenskom vrtu. Posle ovog perioda trebalo je biti prineta žrtva kod šatora sastanka, i to jagnje od godinu dana i golupče ako su bili siromašni, ako nisu mogli da pribave jagnje za žrtvu paljenicu i golupče za žrtvu očišćenja. E kaže, tako će u 8. glavi 12. stiha, tako će sveštenik za nju izvršiti obred pomirenja i bit će čista. I možemo da vidimo da je za Mariju bilo prinešeno golupče kada je ona rodila Isusa, što znači da su bili siromašna porodica. Naš Gospod je rođen ne u carskoj porodici, nego u siromašnoj porodici. I on je doživeo i iskusio sve ono što mi ne volimo u svome životu. Radije bi se volili roditi u nekoj bogatoj porodici nego u nekoj siromašnoj, u nekoj šupi. A Gospod se rodio možda ne ni u štali, nego možda na poljani, a onda su otišli u štalu. Zatim vidimo u 13. glavi, kaže, ovako, Gospod reče Mojsiju i Aronu, kada neko na koži ima otok, osip ili svetlu pegu od koje može da nastane zarazna kožna bolest, neka ga dovedu svešteniku Aronu ili jednom od njegovih sinova sveštenika. I onda imamo opis raznih situacija. A onda u 9. stihu kaže ovako, kada neko ima zaraznu kožnu bolest, u 18. stihu, kada neko ima na koži čir, u 24. stihu, kada neko ima opekotinu na koži, u 29. stihu, znači ovo je sve iz 13. glave, ako čovjek ili žena na glavi ili na bradi ima promemnu na koži, u svim ovim postupcima koji su trebali da nastupe posle izvršenja pregleda ovih ljudi, osobe su trebale da se odvoje u karantin. Eto, ova reč nam je postala poznata zbog korone u kojoj živimo. Odvojenje u karantin van tabora na 7 dana. Zatim, kada se navrši tih 7 dana, trebalo je ponovni pregled da se izvrši od sveštenika i da se ostavi osoba još 7 dana u zavisnosti da li se bolest širila ili se nije širila. Trebao je biti zaista jedan siguran znak. Ako se bolest nije širila, ona se neće širiti ni za 7 dana. Ako će se širiti, onda će se za 7 dana zaista vidjeti da se proširila. I ako su činjenice govorile da se bolest proširila, čovjek je morao da ostane u izolaciji do daljnjeg. Ako se nije proširila, trebao je da se izvrši postupak daljni, a to je da se osoba očisti, ceremonijalno očisti. I o tome ćemo vidjeti kasnije. Ali ko je imao zaraznu kožnu bolest i ta bolest ostala, trebalo je da čovjek učini određenu stvar. To je neka raščupa kosu, neka prekrije donji deo lica i neka viče nečist, nečist. Sve dok bude imao zarazu, ostaje nečist. Neka živi sam i neka živi van tabora. Kakva sudbina onih koji su oboleli od zarazne kožne bolesti? Morali su da budu stalno, neprestano van tabora, van zajedništva. I zašto se ovo dešavalo? Pa da se cela zajednica ne bi zarazila. Da cela zajednica ostane čista. Da cela zajednica bude bezbedna, jer ako zaraženi bude među zdravim ljudima, šta će se dogoditi? Zarazit će se svi. Zato je toliko čudo bilo kada je Isus došao na ovu zemlju i kada je doticao one koji su imali čak gubu. I neke od ovih bolesti su bile i gube, a neke su bile šuge, neke su bile blaži oblici zaraznih bolesti.
Ali opet, svaka zaraza je opasna. I stavljanje čovjeka u karantin nije bila kazna za njega. E sad, ti si bolestan, sad ćemo te kazniti. Ne, nego je bila prevencija da se drugi, preventiva da se drugi ne zaraze. I Sveto pismo nas upozorava da imamo duhovne zarazne bolesti u crkvi. Krivo naučavanje u Timotejevoj poslanici, evo čitali smo. Neki su počeli da zabranjuju da se ljudi žene. Krivo naučavanje je jedna zarazna bolest za crkvu. Koliko treba da budemo ukorenjeni opet u toj reči da možemo da prepoznamo šta je dobro, šta je loše. Nedolično ponašanje je puno puta zavođenje na stranputicu. Koliko puta smo čuli reči od ljudi koji možda nisu bili ukorenjeni u veri, ali nekoga su vidjeli. Pa kad on može tako da se ponaša, onda mogu i ja. Još posebno ako je neko koga ceni, koja je možda na nekom položaju. Kad može on, mogu i ja. Šta je to ako ne zaraza koja može tako lako da se proširi? Ogovaranje, sejanje negativnih misli, depresivnih misli, jeste jedna zaraza koja tako lako zahvati. Ako si ti neraspoložen, ako si ti dole, onda i ja mogu lako da potpadnem po taj uticaj. To ne mora da bude nekakav greh, ali ako je to stalno neko stanje čovjeka, počinje da bude zarazno. Koliko je važno da gajimo jedan čio duh u našim srcima, da kada se negde pojavi možemo biti zarazni u tom pozitivnom smislu. Koliko puta smo čuli da neko kaže, kad se ta osoba pojavila u prostoriji, jednostavno atmosfera se promenila, jel? Smo čuli nekad tako ili smo li doživjeli tako nekada? Ne samo kad vidimo osobu u kojoj smo zaljubljeni, nego kad neko dođe onako sa jednim duhom koji je zarazan za dobro. Koliko je to moćno i koliko je važno da zaista se hranimo rečju Božjom, onda ta hrana čini da i naš život odsijava onim čime se hranimo. Zatim vidimo u 3. Mojsijevoj 13. glavi buđ na odeći od vune, lana ili kožne odeće. 47. stih, znači 13. glava, 40. stih. Kaže, ako se na odeći pojavi buđ na vunenoj, lanenoj ili koži, predmet se zatvara opet na 7 dana. Opet punina. Brojka 7 je punina. I u zavisnosti od ponašanja te buđi na predmetu, ili se predmet spaljivao, ili se bolesno mjesto odsecalo, ili se na kraju proglasilo čistim ako je ta buđ konačno nestala. Možemo sad raspravljati o tome, ali opet poenta jeste šta zapravo nosimo? Kakvu odeću nosimo? Da li i odeća na neki način isijava tu svetost Božju? Ja ponekad se začudim da hrišćani jednostavno ne obraćaju pažnju kakvu majicu obuku i, na primjer, bude neka slika mrtvačke glave ili ranije su bili one majice AC/DC. Jednostavno, nekakvi simboli koji jednostavno ne priliče da budu na hrišćaninu. Šta komuniciramo? Hajde, bolje da napišemo na svojim majicama Isus je Gospod ili Isus je Spasitelj ili nešto što će ukazivati na Hrista, na poruku koju nosimo. Jer jednostavno ima i natpisa i slika koje nam ne priliče. Ne isijavaju svetost Božju. Jednostavno su guba. Ili ako bi nosili neke majice koje su dvosmislenog smisla, koje ukazuju ili pozivaju na neke nemoralne stvari sa kojima se, nažalost, ljudi ponose u ovome svetu.
I u 14. glavi od 1. do 32. stiha čitamo taj postupak onda čišćenja od bolesti koje su na koži. Znači, vidimo da sveštenik izlazi van tabora da proveri da li je zaražena osoba zaista čista. Možemo da vidimo tu jednu prekrasnu paralelu. Isus je došao na svet. Isus je napustio nebo. Isus je napustio svoj tabor čistoga, svetoga, da bi došao na ovu prljavu zemlju. Došao je da nas nađe. Došao je da nas isceli. Jer samo na taj način, kada on dođe do nas, možemo da uđemo u njegov tabor. Možemo da uđemo u njegovu blizinu. I sveštenik će zapovediti da mu donesu dve žive čiste ptice, kedrovinu, skerletno predivo i isop. Znači, on je sa time došao pred ovoga čoveka. To se sve nalazi, znači, u tom tekstu između od 1. do 32. stiha. Na što nas ovo podsjeća? Mi smo već ranije govorili o skerletnom predivu i isopu, kako nas to podsjeća na Isusa Hrista. I onda postupak je bio šta je učinio sveštenik van tabora. Znači, on je izašao tamo gde je bio taj bolesnik koji je sada navodno izlečen. On je trebao da dođe tamo i da utvrdi da je on sada zdrav. I ako je utvrdio da je zdrav, šta je trebao da uradi? Kaže, jedna ptica se ubija nad svežom vodom u glinenom sudu. Znači, voda je trebala da bude u glinenom sudu. Iznad tog suda ptica je trebala da bude ubijena. Tada će živu pticu, tu drugu pticu, umočiti sa kedrovinom, skerletnim predivom, isopom u krv ubijene ptice. 7 puta poškropiti zaraženu osobu koja je bila zaražena od kožne bolesti i onda će pustiti tu živu pticu na otvorenom polju. Ovo je jedna, možda kada ovako gledamo, kakav je sad ovo postupak. Ali evo, možemo da vidimo ovdje 7 stvari koje nam direktno upućuju na žrtvu Isusa Hrista. Kako? Isus je bio ubijen, prolio je svoju krv. Ova ptica je bila ubijena i ona je, njena krv je bila isceđena u tu posudu. Isus je bio ta sveža voda koja je reč Božja. I on je bio u toj glini, zapravo on je bio u ovome telu, od čega je naše telo? Pa od zemaljskog materijala. Isus kao ta živa reč, kao ta voda nalazio se ljudskom telu koje je simbol glinene posude. Kedar je drvo. Drvo na kome je Isus Hrist bio razapet. Bio je razapet na drvetu. Kedar je trebao da bude donesen na ovo mesto za ovo ritualno očišćenje. Skerletno predivo. Kako je bilo skerletno predivo? Ljubičasto. I rekli smo u prošlosti da ljubičasta boja ukazuje na carsku čast. Na njegov autoritet. Isus je bio car. I čitamo da su ga oni vojnici, da bi mu se narugali kao caru, ogrnuli su ga u skerletno predivo, skerletni plašt, i došli pred njega i klanjali mu se. Zdravo, care, judejski! Ti si car, jeli? A vidite kakav si. Šta ima isop? Veze? Isusu su prineli na isopovoj grani sunđer sa sirćetom, posle čega je Isus rekao, svršeno je. Čitamo u Jovanovom evanđelju 19. glava 29. stih. Isopova grančica je također bila, ta biljka je također ima dejstvo čišćenja, dezinfekcije. Ali na toj isopovoj grančici su prineli Isusu sunđer sa sirćetom.
Grešnici su poškorpljeni Hristovom krvlju koja u potpunosti čisti svaku nečistoću. Zato je ovaj bivši zaraženi trebao da bude poškorpljen 7 puta. Znači ponovo i ponovo savršenstvo. I ona živa ptica je bila puštena, pošto je bila umočena u krvu one prethodne ptice. Što nam ukazuje na šta? Pa na vaskrsenje Isusa Hrista. Isus je prolio svoju krv. Ali nijedna slika, nijedna životinja ne može da prikaže punu sliku Hristove žrtve. Jednom kada je ptica bila ubijena, ona je ostala mrtva. Ali je simbolika druge ptice koja je poletela u slobodu. Simbolika Hristovog vaskrsenja. Nijedan čovjek ne može da uđe u prisustvo Božje bez ovog postupka da čovjek dođe pred Hrista, da bude očišćen njegovom krvlju i da bude posvećen njime. Zatim čovjek je bio doveden u tabor, trebao je da opere svoju odeću, obrije sve dlake sa tela. I mi oblačimo čistu Hristovu odeću, Hristove pravednosti. I brijanje dlaka na telu mene podsjeća na jedan novi početak. Kada se dete rodi, je li ono rutavo? Ako ima kosu na glavi, to je to. Ali dlake po telu nema. Novi život, novi početak jeste nešto što je bilo itekako potrebno za svaku osobu koja je započinjala svoj novi život posle one zarazne, užasne bolesti koju je imala. I posle 7 dana koje je provela u taboru i najverovatnije da je provela na ulazu u šator sastanka, to jest na ulaz u dvorište šatora sastanka, posle 7 dana ponovo je trebala da obrije sve svoje dlake, da opere svoju odeću i da se okupa u vodi. I 8. dana neka donese 2 muška i 1 žensko jagnje od 1 godine i da se donese žrtva od tih životinja. I uvijek je bilo žrtvovanje koje je ceremonijalno čistilo osobu od bolesti, da bi osoba postala čista. I možemo da vidimo da kod ovoga čovjeka, sećamo se, prošli put smo govorili o posvećivanju sveštenika. I pri ovom postupku žrtva je trebala da se prinese za pomirenje, za očišćenje i paljenica koja je bila za slavljenje. Opet, ne možemo slaviti Boga dokle god nismo izmireni sa njime. Zato je uvijek prethodila slavljenju žrtva koja je čistila čovjeka i pomirivala čovjeka sa Bogom. I ono što je interesantno kada pogledamo šta se dešavalo sa čovjekom koji je bio ceremonijalno čist, očišćen, da krv žrtve je trebala da se stavi na desno uvo čovjeka, na njegov palac i na palac noge. Što znači da čujemo, da naše uši budu očišćene, da čujemo Boga. Da naše ruke budu očišćene, da činimo Božju volju. I da naše noge budu očišćene, da hodamo Božjim putevima. I isto je to bilo urađeno sa uljem koje je bilo prineto, to jest donešeno. Tako će se za njega izvršiti obred pomirenja i bit će čist, kaže u 14. glavi 20. stih. I onda imamo pravila za buđ u kući. I ponovo, ako je buđ bila u kući, trebala je da se dovede sveštenik da to vidi. Kuća je trebala da bude zatvorena na 7 dana i posle 7 dana da se ponovo vidi da li se buđ proširila ili ne. U slučaju da nije se širila, kamenje je trebalo da se izvadi, da se sastruže malter sa zidova i da se odnese na nečisto mesto. Ako bi se buđ proširila, ta kuća je trebala da bude srušena i da se sav materijal odnese na nečisto mesto.
ako se buđ nije proširila, kuća se proglašavala čistom. I opet pitanje, u kakvim domovima živimo? Da li imamo buđi u našim domovima? Da li duh naših domova odiše svetošću? Ili u našim domovima, našim kućama, gajimo određene nečiste stvari? Da li imamo neke časopise u svojim kućama koji ne priliče hrišćanima? Neke DVD-e, CD-e, slike, postere? Da li ima nešto što ne odiše Božjom svetošću? Neka bi nam Gospod pomogao da svo naše biće. I u 15. glavi Gospod govori o čistoći muškarca i žene, ako imaju određene izlive iz svojih tela, da također mora doći pred Gospoda i za očišćenje treba doneti golubice, golupče za žrtvu očišćenja. Znači, govorili smo o hrani. Sa čime se hranimo? Koja je naša duhovna hrana? Koja je naša duhovna trpeza? Govorili smo o telu koje treba da bude čisto. Govorili smo o odeći koja treba da bude čista. Govorili smo o kući koja treba da bude čista. Za svaku vrstu nečistoće trebao da prođe obred očišćenja. Bog ni jednu nečistoću ne prihvata olako. Mi možda prihvatamo olako. A šta je ako slažem? Nema veze. Šta ako sad imam nekakvog idola u svome srcu? Nije važno. Svaka vrsta nečistoće je trebala da prođe kroz obred očišćenja. Neko je morao da umre zbog toga što čovjek možda nije bio pažljiv. I zato pročitat ću još jedan puta 11. glava 44. do 46. stiha. Ja sam Gospod, vaš Bog. Osveštajte se ili posvetite se i budite sveti, jer sam ja svet. Bog od nas ne traži ništa više nego što je On sam. Nemojte da vas neko od stvorenja koja gmižu po tlu učini nečistima. Ja sam Gospod koji vas je izveo iz Egipta da bude vaš Bog. Zato budite sveti, jer ja sam svet. Naš Gospod nas je izveo iz ovozemaljskog Egipta, svetskog Egipta, koji je sistem funkcionisanja ovoga sveta, gdje su pravila i vrednosti u ovome svetu drugačija nego što su pravila i vrednosti ove knjige, reči Božije. Pa neka bi naša hrana, naše telo, naše odeće, naše kuće, neka bi bile posvećene Gospodu na svaki način, u svim detaljima, kako bi na svaki način i u svim detaljima proslavili našega Gospoda koji nas je izveo iz ovoga sveta. A neka nas Gospod blagoslovi i da snage za sve ono što nam je zapovedio, On nam i daje snage da možemo da živimo takvim životom. Amin.